Zavičajni muzej Homolja u Žagubici proteklih godina sa ponosom je poneo epitet čuvara lokalne istorije i kulture. Pored stalne postavke svetski poznatog akademskog vajara Svetomira Arsića Basare i dve stalne postavke Rano-Vizantijski period u okolini Žagubice i Homolje ostaci prošlosti, Žagubička publika imala je prilike da su pozna sa delima slikara i vajara iz cele Srbije, koji su sa zadovoljstvom isticali da su veoma zadovoljni gostoprimstvom i ambijenom, antom Žagubičkog muzeja. Wajerski simpozijum jedan je od projekata koji muzej sprovodi, a prethodnu godinu uprkos pandemiji obeležile su mnogobrojne izložbe kao i Antika Fest trodnevni umetnički ugođaj koji je predstavljen u Zavičajnom muzeju Homolja. Prema rečima direktora Zavičajnog muzeja Homolja i u 2021. godini bit će dosta novih iznenađenja, a očekuje se i završetak radova na kući narodnog heroja Jovana Šerbanovića. Planovi muzeja za 2021. godinu su rađeni na osnovu same zdravstvene situacije kako u našoj zemlji, tako i u širem okruženju, pa smo zbog toga a, mnogi stvari koje smo imali u planu da odradimo 2021. godine a, ipak morali da a, za sada odložimo. Prioritet u 2021. godini je završetak sanacije i revitalizacije kuće Narodnog heroja Jovana Šerbanovića u Laznici. Sanacija kuće je započela krajem 2020. godine, međutim zbog vremenskih uslova morala je biti stopirana, pa se nadam da će s prvim danima proleća rado biti nastavljeni i da ćemo u 2021. godini svečano otvoriti renoviranu kuću našeg jedinog Narodnog heroja iz Homolja, a to je Jovan Šerbanović. Uh, imamo u planu takođe, kao što sam rekao, već smo konkurisali uh, svih prethodnih godina na projekte kod Ministarstva kulture i informisanja. Ove godine takođe isto pratimo konkurse, imamo u planu uh, još, još dosta novih uh, projekata, pa ćemo pokušati sa nekim da konkurišemo uh, kod Ministarstva i nadam se da uh, ćemo i dobiti njihovu pomoć, uh, jer kroz uh, ova tri projekta koja smo realizovali u prethodne tri godine, Ministarstvo kulture je prepoznalo na naš trud i rad i zato nas i podržalo a, financijski a, u tim projektima. A, takođe imamo u planu organizaciju nekoliko gostujućih izložbi a, sa eminentnim kulturnim institucijama iz naše zemlje, kao što je Prirodnjački muzej u Beogradu, zatim Narodni muzej u Zaječaru, a, a novina je da ćemo a, ostvariti saradnju i sa Muzeom afričkih umetnosti u Beogradu. A, još jedan veoma bitan a, cilj za muzej u 2021. godini je i otvaranje naše nove stalne postavke. To će biti istorijska postavka pod nazivom Homolje u Drugom svetskom ratu. Izložba će biti realizovana sa predmetima koje smo mi otkupili i dobili na poklon od lokalnog stanovništva, a najveći deo predmeta je otkupljen od našeg dugogodišnjeg saradnika i kolekcionara pokojnog Krste Jocića iz Osnice. Takođe, pored izvožbe, biće urađena i monografija o Homolju u drugom svetskom ratu. Zaviđeni muzej Homolja otvoren je za posedioce svakog radnog dana od 7.30 do 15.30, a ulaz je i dalje besplatan.